sam se tuku sa trojicom. I nema više snage. Stanem u čošak i pune me. Ej, pune me i samo onako stojim, ne može da me vitalno pogode u bradu, u grkljan, u slepočicu da bi me srušili. I vidi me u jednom momentu. Ha, pičko, ha? Ha, ćeš još? Ja istresam ovako ruke i kažem, sad bijem ja. Uništit ćemo celu vašu planetu. Pomozite! Pijana moroncina.